Jedan od najvažnijih događaja u životu svakog deteta svakako je polazak u školu. Porodica Čikoš iz Pančeva sa nestrpljenjem i ponosom priprema svoju mezimicu Minu za prvi korak u svetu škole i druženja. Kako kaže Mina, sa nestrpljenjem iščekuje polazak u prvi razred. Da li si uzbuđena što krećeš u školu? Da. Šta misliš, kako će ti biti u školi? Lepo. Da li si uzbuđena da upoznaš nove drugare? Da. Šta misliš, kako će biti druženje s njima? Šta očekuješ od škole? Lepo. Da li ti nedostaje vrtić? Šta si radila u vrtiću? Pa spavala, igrala se i crtala nešto i učila. Šta si učila? Pa spajali smo nešto, crtali, pisali to. Recimo, ili si se spremala za školu? Da. Kako? Šta si radila? Pa kupila sam knjige i kupila sam pernicu i ranac i sve. Pored Mine i njen stariji brat Filip ove školske godine kreće u četvrti razred i, kako kaže, spremanje za novu godinu učenja i druženja. Zovem se Filip, idem u Mikinu školu i sad ću u četvrti razred da krenem. I kako se tebi sviđa škola za sad? Pa dobro. Šta ti se sviđa? Pa što se igramo i učimo. Da li ti se posebno sviđa neki predmet? Da. Koji? Fizičko. Prvi dani u školi često su ispunjeni mešavinom uzbuđenja i nervoze, kako za decu, tako i za roditelje. Porodica Čikoš ističe da je podrška ključna u ovom periodu. Uzbuđeno pomalo. Mislim, svesni smo kako to ide, već smo prošli to s prvim detetom i tako. Mislim, u principu ona je snalažljiva, vešta, komunikativna, tako da mislimo da će biti okej, polazak i samo školovanje. Polazak u prvi razred predstavlja važan korak ka odrastanju i razvoju, a mala Mina Čikoš je spremna da hrabro korača sa osmehom, noseći sa sobom radost učenja i neograničene mogućnosti.